Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pečem pileća krilca iz rerne sa krompirima. Evo ovde se naziru krompiri. Malo sam ih prokuvala, par krompirića, evo reći ću vam ono koliko, negde oko 9 krompirića, onako srednje veličine. Pokazat ću vam. Pa ću njih nešto malo kasnije ubaciti, a sada idemo prvo da začinimo krilca pileća. Evo ovako, dodat ću malo soli. Zatim suvog začina. Onako, ravna kašičica. Zatim začinske paprike, jedna kašičica takođe. Vlašac i bosiljak, po pola kašičice. Zatim malo karija. Semfića. Dve kašičice. I na kraju ulja. 40 ml. Sada lepo, sve fino, svako krilce lepo utrljamo sa začinima. Dodat ću još samo na vrh kašičice začinske paprike. Dok uključim ja rernu, tako, čuli ste, pripremila sam fleh, evo ga, tu je i tek papir, i sada lepo, kako koje krilce, ovako lepo stavimo ovde ovaj fleh, mi do pre toga dobro ovako okrenite prvo ovu stranu, gornju gde je kožica. Ovo neću sada odozgo jer čuvam za krompire. Tako isto i vi. I sada rukavica više nije potrebna. Ja ću sada krilca da pečem ovako. Uzet ću foliju i stavit ću preko. Ja potpuno iskreno uvek kada spremam kažem i tako neka se peče nekih 20 minuta, 15, ajde 20. Nakon toga skidam foliju i pečem još po nekih 10 do 12 i evo, poštovani moji, nakon 15 minuta okrećem sada da vidim šta se, dobro je što volim ovako kada su. Eto, vidite kako su dobili lepu boju. I mekane su. E, vraćam ih sada nekih 15 minuta, znači 15 prvi put i 15 sada. Naravno, ponovo ću sa folijom. I nakon toga ću ubaciti krompir, samo nekih 5 minuta da se kaže, eto, bio je ovde u ovom prelivu sa pilećim pečenim krilcima. Ovo se sad zamaglilo od pare, vraćam, pa eto, bože zdravlje, kada se ovo ispeče, ubacit ću krompire, naravno to ćete vidjeti i nastavljamo dalje. I evo, sada sklanjam foliju. Više nam nije potrebna. Znači, prošlo je tačno 15 minuta. Pogledajte tako kako su. Samo da vidite. Vreli jesu, ali ja ću ovako. Op, eto ga.
Vreli, vreli. Pa dobro. Kad nećeš Violeta, sad ćeš lepo ovako. Ja mislim, može, vreli. A dobro, šta ima veze? Palo, palo. Idemo da vidimo još jedno. Pogledajte. Znači, sad okrećemo sada ponovo onu gornju stranu gdje je bila kožica, gdje je kožica. Ovo je lijepo pečena. Tako. I sada idemo sa krompirima. Fino ovako. Oni su skuvani, znači kuvala sam ih. Samo da se kaže, eto, nekih 5-6 minuta i ništa više. Jedino preko, evo mogu što je ostalo od ovog. Eto tako. I kažem, vraćamo još eto par minuta. I što se tiče ovih pilećih krilca i krompirića, oni su bukvalno još malo i pečeno. Sve je pečeno. I evo, drage moje ženice, draga moja zajednico, dragi moji pratioci, kao što vidite, ja sam odvojila, pošto je stvarno vrelo, pa sam ih pustila malo samo da se ohladi, ne bili, ajde da, ali stvarno, htjela sam u stvari da cijelo jedno krilce, se, da ga onako ja rukama, ali ne ide, baš vidi se da je hrskavo, ili jednostavno da probam, pa kut puklo neko, Amajče, drži ti. Kad sam već čekala, znate da obično sve držim vruće, evo, ne mogu da izdržim. Evo, pogledajte vi kako je to, kako je to lepota. Evo, hrskalo. Unutra je mekano, lepo. Znači, stvarno ne znam šta da vam kažem. Krumpirići su vrh, mekani kao duša. Moram, prosto moram da vidite. Evo su. Gledajte. Luk, ljuta paprika. Pa kut ćete lepše. Bože zdravlja, kada prođe post. Ima, evo ovako nešto možete da pripremite. Ako vam se dopada, poštovani moji, a vi za vašu letić, jedan lajkić. Eto, volim ovako. I unapred vam hvala. Hvala vam na svemu, poštovani moji. Zaista imam divnu zajednicu, divne pratioce i beskreno vam hvala na tome. Ako želite, zapratite kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno. Lajkujte, komentarišite, delite vašim prijateljima. Još jedan veliko hvala svima. I do nekog sljedećeg videa. Leta vam želi svako dobro i puno zdravlja. Ćao i ljubim vas sve da pukne.